na sebi kraftu što smo igrali. Jutro sam vežbao malo, igrao sam se drugom ovo. I tako da znam gdje su rute, tako da mogu da uvijem full diamond kad, verovatno kad želim da nas ne ubiju. Sad ćete da vidite kako to izgleda. Neću da koristim ove stvari zato što sam, da ne poginem, nisam baš toliko uvežban. Skočimo dole. Evo ovakve lestvice znamo gdje su, uzit ćemo zlatni mač tako, ko nas gađa, neka nas gađa mnogo dobrim lukom. Mi idemo ovamo, prelazimo brzo. Baš smo brzi u parkouru. Čizmice, iron. Ovamo ima, mislim da ima ovamo dobre stvari. Ne, kako sam glupo poginuo, ljudi. Ovdje uzimate mač i ksiće. Hoću mač. I ovdje uzimate besplatno luku. Ovdje kad kliknete dobijate kit, ali on se dobije na svakih 22 sata i on je, kako se zove, zlatni. Ovako, full, tako, samo full odela. No super, imamo dobar mač. Sad i mi možemo da gađemo, samo ćemo luk da stavimo tu. Tako, neko nas nešto se čuje. Probat ćemo da... Idemo i mi gore. Ustavno nećemo gore. Pobit ćemo se odavde pa ćemo da gađemo. Evo ga, on je lik i pao jedan. Ne! Ovdje sad ne može da se izaći. Koliko ja znam. Da. Ne! Uspio sam. Sad ćemo mi da strelamo odavde likove. Dečko, dođi. Sad ćemo da... Op, kako me je lik... Kako lik gađa, svaka mu čast. Ovo je pro igrač. Dečko je pro. Iako smo mi tako dobro obučeni. Ne, opet sam pao, ne znam baš koliko ja da radim, ali ne možem. Hoćemo probamo da budemo full diamond. Ovamo da nema nikakve letvice, ali ovo je zamka, tu kuđite, to je to. Ovamo se ide po XP battles za začara, da se začaraju stvari. Dođi. Darius. Dečko, cheater. Tako, ubrzimo ga. Ovdje može da se zađe samo ovdje. Tako. Što nisam uzeo luk i strelu pa ovdje da se penjem. Kako nam zeko zapao. Nešto mi ne ide, ovo je da se kupuju neke stvari, a mi idemo kucamo spava. I čekamo 2 sekundi da se teleportujemo, da se ne mrdamo. Uzimamo mač i idemo odavde. Da nas ne zapale one likovi. Neko nas gađa strelama odmah, vidimo, idemo, ne. Dečko da se prošao. Riba nam ne treba, idemo pravo se
ćemo i odmah, ups, pao, kako sam počeo da idem, izrezao sam se malo, a znao sam da ne mogu da idem. Ubili smo ga. O, to. Dobar luk. Da li ne pali. Idemo ovamo, odmah idemo na neko ostrovo. Idemo ovamo je Fishing Road, štab za pecanje. Ovdje je glava prizera neka. Liči na nas. Ovdje je dijamantska sekira. Pao je li? Lup. Sada mi možemo da strelamo. Ovo je jak luk. Vidite, u stvari nije polovni jedan, nije baš toliko jak. Ali ne ulazi gdje čara. Stavimo ovdje, ajmo dobro. To ajde. Hoćemo da se gađamo. Pogodio sam ga. Dao sam ga skinuo. Nisam to veliko. Prvo ćemo i mi da pređemo, ali mislim da ćemo da pademo. Hajde probat ćemo i mi da pređemo tamo. Probat ćemo. Da li ćemo uspjeti? To ne znam. Ali smo uspjeli. Kako se on ovdje penjao? Nije uspjeti. Gledaj, penjao se. Malo je teže. Ali probat ćemo da se popnemo do kraja. Stavimo do ovog ništa. Da li ima neki drugi put? Ljudi, on je ovdje poginuo i mi moramo da se popnemo. Znači moramo da se popnemo. Šta je? Znate koje su ono tamo gore vrhunske stvari? A vi ovo ne verujem, ja ne verujem svojim očima ako uspijem da se popnem. Šta ću sve dobiti? Ali mnogo je teško da se popnemo. Znači dobro da se popnemo, ali malo teže. Hajde probat ćemo odavde da krenemo ne znam da li je ovo moguće, da li je on cheater, ali ima merdevine. Mislim da možemo da se popnemo, samo je malo teže. Ja sam umislio da je to lako, da ćemo umisliti to za čas popeti. A one stvari su se već sponovale i to je to. Da, ali nema veze, idemo gore, možda ima tako nešto dobro. Pozdrav za Ender 0.0. Probat ćemo da idemo ovamo, ali gledajte ljudi, ja ne znam, neću skočim. Ne znam kako se on popeo. Svaka mu čast kako se popeo. Mi ovako jedino, ovako. I sad ovdje kad dođemo, evo ga, popeli smo se ljudi, nisu se sponovale stvari. Ovo je super. Super. Nisu baš neke stvari, ali
Ja sam ga ljudi ubio strelom, koliko je bio glup dečko. A da li sad ovdje moguće da se popnete? Moguće je. Moguće samo malo teže. Probat ćemo ovako. Idemo gore, levo, pa desno da probamo, ali... Da li su to još neke stvari? Ne, nisu. Učinilo mi se da su tu neke stvari. Probat ćemo sa druge strane, možda nam lakše ide. Ne, ovo je možda... Ajde, probat ćemo još ovaj put. Kako da se popnemo? Ne, nećemo se penjati, nema ništa. To je mnogo veliko. Skočit ćemo. Evo tako. Uspjeli smo, dobili smo parkuru, nismo loši. Idemo vamo. Hop. Tu smo bili. Evo smo ovdje, nemamo tamo ništa. Idemo vamo. O ne! Kako sam se zvezno dobro da sam stvari imao. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala vam.